četiri muzičara. Dobro si igrao danas, tamo da popiš pa pivo. Svako! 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 S leve strane. Sa leve strane debilu. Sidić. S leve strane idiote. Spojna leva strana kretes. Leva s moje kad gledam. Oli ne sedi. Prešao si u veterane, a? Toro!
Ajde, mogu
Yeah.
Kaži vrijeme da mu uspije. Ovo je drugo polovreme.
Da, to što? Nisam, ne, ugo. A? Pokazali ću, ja. Prvo... Au, skor! Bio sam u Sremčicu. Au! Sigur sam malo kasno, ali nemam arenu. Ja sam u Sremčicu. Nisam istigao da sam završio neke obaveze, rekao je kuk. Vidio sad se krenuo i ovih komentaša. Čovjek za sporadi mač. Na ovih su ti mašine, da. Da. Pa ne može da se dobije onako. Oni su imali jednu šansu, jednu dobu, jednu polu šansu. Mi smo bili 80% utakmice spirali na naša da nije bilo. Ali je realizacija bila. Čemo. Ne, zašto? Znači, bili smo boji jači, inicijativu, sve je tu bilo, samo da završite mi. Glavo, znači, ta partija, znači, ti je izvesti. Šta ti? Znači, vremen. Ne, mora ga tu, ali. Idemo!
Pa dobro, ali ne su bile. A? Ne. Jasno, Thank you.